opet kažem, ti neki sveti oci, čak ti neki sveti oci nisu bili potpuno ni anatemisani, nego im je samo su im ti delovi tog učenja uklonjeni iz javnosti, tako da kažem. Sad to što ste vi rekli, osuda, tama, pa sad i pakao, mnogi ljudi kažu kao, pa zašto bi Bog koji je naš otac dozvolio da sad mi večno gorimo u paklu, pa se to onda one priče, znate kako to ide, opet onako kao, ne znam, neko tamo gori u nekom kazanu i ostalo. Sad, postoji dilema samo da li koliko traje ta osuda? Znači, da li to momentalno odmah i gotovo, ili to je onda taj večna patnja, večna muka? Da. Pa to je jedno od ključnih pitanja u hrišćanstvu i bili su veliki sveti oci koji su govorili o apokatastazi. A apokatastaza je ponovno restauracija svega. Što znači, a i kao što apostol Pavle kaže, u jednom trenutku u Carstvu nebeskom Bog će biti sve u svemu. Jer kada je Bog sve u svemu, onda nema patnje, nema tuge, nema pakla. Jer ako je Bog u tome, onda tu nema ništa loše. Sada, znači postoji ta jedna struja, tako da kažem, u crkvi, da su veliki bili sveti oci, kao i Grigorije Niski ili Grigorije Bogoslov, ili koji su tu još bili, onda tu je i sveti Saksirijski je to pominjao, još dosta njih. Da li je tu bio i Teodor Mopsuestijski, sad ja ne mogu tačno se setim, nešto nisam mnogo izučavao na tu temu i nisam dugo o tome čitao, ali definitivno postoje, da kažemo, i to ne bilo kakvi svetioci, nego zaista veliki svetioci koji su apsolutno govorili o tome da Božja ljubav ne može da podnese večnu muku nečiju. Opet, druge strane, postoje veliki svetioci isto tako koji kažu ne, bit će večna muka. Ako da mi kao ljudi sa našom ljudskom logikom i sa, da kažemo, onako realnim sagledavanjem Boga, da je Bog jedna večna, beskrajna, vrhovna ljubav, da je on sušta ljubav zapravo, i mi sada iz tog nekog konteksta, ako smo pozitivni, ako smo vernici, mi negdje duboko ne možemo da prihvatimo da će on biti miran, taj Bog, a da će tamo neki čovjek i neka žena, što su ipak samo bili ljudi i bili prevareni od demonskih sila, pa grešili i ne svojom voljom, jer mi znamo da smo mi pred Bogom samo dečica koja su prevarena. I sada, da li će taj Bog sa svojom beskrajnom ljubavlju moći biti miran u večnosti, svojoj večnosti, da se tamo neki prže, a on ih je stvorio i stvorio ih je nesavršenim, očigledno, čim su pali u greh. Jel da nas je stvorio bezgrešnim i bili bezgrešni, kao što stvorio anđeli, tako da, mada su i anđeli pali. Tako da su to vrlo škakljive teme i bliske su jeresi i osudi, jer ako postoji opasnost, recimo ako mi kažemo da, to će biti oprošteno, jedno vreme ćemo mi da se pržimo u paklu i onda će sve to da prođe i puj pike ne važi. Onda će neki grešni da kaže, poslušaj, zarad slasti, greha, zla i bilo čega što je čovjek spreman da radi u ovom svetu, on će reći, pa čak i ako kaže, pa dobro, ako zaista ima Boga, ako zaista ima pakla, ali meni je slatko da ovde tlačim ljude, da živim kao skot i kao grešnik, zaradi slasti svega toga ovde, pa pretrpet ću te muke jednog dana, a konačno će Bog svima da oprosti. Što je jako opasna stvar. Kao recimo reinkarnacija, to je vrlo bliska stvar. Metempsihoza, reinkarnacija. Ono što ti kažeš, pa dobro, ja ću ovde da divljam ovo, ono, znaš, pa u sledećem životu, u drugom, trećem, petom, ja ću se očistim i ja idem u nirvanu. Znači možeš da radiš šta hoćeš. To je opasno. Znači to, taj konačni oprost ili reinkarnacija u suštini ti daje kredita da ti možda kažeš, ma nema veze, mislim, ja ću u tim nekim transformacijama, metamorfozama da se očistim i kao. Tako da je to opasno. I sada, da li je to samo pedagogija crkvena ili je to zaista istina, mi to ne možemo da znamo. Opet kažem, ti neki sveti oci, čak ti neki sveti oci nisu bili potpuno ni anatemisani, nego im je samo su im ti delovi tog učenja uklonjeni iz javnosti, tako da kažem. Ako mene pitaš, brate Aleksandre, ja negde verujem, ali to nije stav crkve. Moje lično mišljenje, ja bi tako želeo da bude, da će Bog oprostiti jednog dana svima. Ali, proći kroz taj pakao i kroz tu muku, koja možda traje eonima, zašto bi mi to sebi dozvolili? Znači, da bi ja tamo negde u nekoj večnosti u jednom trenutku zavrištao i da bi Bog oprostio. Zašto to sebi da rade? Zašto ne bi odmah ušao
u ljubav Božju, tako što ću se ovde živjeti tako kao što preporučuje crkva i sveti oci. Jer ipak, konačno, ne možemo mi da znamo duboko Božji um i Božji promisao. To ne možemo da znamo. Iako nama ljudima koji smo u suštini samo jedni paramecijom, jedni crvići pred Božjim umom, možda mi tako možemo da rasuđujemo, da mi nekom svojom logikom jadnom i smešnom da mi nešto rasuđujemo. To ne možemo da. Zato ja se povinujem zvaničnom, tako da kažem, stavu crkve i učenju i ja želim sad u ovom trenutku da budem u ljubavi Božja, kamoli posle smrti. Što bi ja anticipirao jednoga dana za ne znam koliko stotina jedinica večnosti da ću ja možda biti spasan, da ću među vremenu biti u najužasnijim mukama koje sam sam sebi ovde napravio. Ne. Ja hoću sad u ovoj sekundi dok mi govorimo, da kažem ovo go, ja hoću da uživam u Božjoj ljubavi. I zato ću sve dati od sebe. Da poslušam svete oce, da poslušam crkvu i neću dopustiti da mudrujem uopšte na tu temu. Da će Bog oprostiti, da li neće. To su jako riskantne teme.